Да, да. Това вижка почва кога, хей, Словен! Не е това на тук! Може да спреме ли нещо лази? Може. Идем. Pa mogu bi, on je ipak deda, da sedne i da ga vučeš polako. Da sedne i samo da daje. E, Ivo se ne sjetiš? A Ivo se i po prvi put sam u čekolica. Ono peški da peva, sveći. Zvolite, zvolite. Sjeti ovo. Ovo sad napravo. Ovo sad napravo. Ovo ga čaka. Ovo je. Ovo je. Daj vam kuj. Evo to. Evo to je velike. Evo to je velike. Evo to je velike. Evo to je velike.
gore nego od njihove zbrane. Skoči bre! Ode mi te na mraz! Hoću ja! Da, da, mogu. Može, ubojio. E sad vidi. Ovo je ostavio za velike. Prve, deset, šest. To ti veliko. Dobro. I to je veliko i ovo je za velike. Evo ti sad. Dobro, dobro, će da ih ono, će da ih... Odvojimo, ovo nije tu. Ilo, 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 sad ove, da? Pa one neka menjuju posle brojeve, šta se dobro? Dobro, a sad te djeli. Idemo da nam razdajemo. Redom. Ovo je opet. Dobri posle sve meni. Samo da evo mi se. Čekaj me da mraz deli, da ću gromu. Ajde da mraz. Daj će gromu, to šta nam. Dakle, vi posle menjajte. Vi posle menjajte. Ajde. Sofija. Vi posle menju se da menjajte, ajmo. Pa vi menjajte posle. Dobro. Ima podeljeno je, vidi tamo među vetom, pa meni. Svud su isti. Dobro je, da. Ne, ne, ne. Da mi to smo urali. Ajde, seđi više. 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 Ajde, seđi više.